Anđelo je ispričao kako trenutno nije spreman da bude u vezi sa Anitom, što je jako iznerviralo Marka Đedovića. Za vrijeme emisije pitanja gledalaca, Anđelo Ranković je dobio pitanje zašto ne ozvaniči vezu sa Anitom Stanojlović, a on je već imao spreman odgovor. Anita ga je pomno slušala i samo je kratko odgovorila da njoj ovakva situacija odgovara. Zašto ne priznaš Anitu za devojku? Da nisam oženjen, odmah bih je oženio, glasilo je pitanje. Ne želim da budem u vezi sada, nekako me to obavezuje i guši, pogotovo u ovom prostoru. Ja sam joj rekao da ne želim vezu, ona je to znala. Lepa je i dobra devojka, ali ne mogu da budem u vezi, rekao je Anđelo. Kad nisi za vezu, kažeš da nisi, a ne kažeš nisam trenutno za vezu, rekao je Đedović. Nisam trenutno za vezu, ali ne znam da li ću do kraja ući u vezu. Kako razmišljam sada, ne mislim da ću ući u vezu, rekao je Ranković. Za sada je meni super, dodala je Anita.